Dobro. Igramo jedino što ćemo igrati drugu ligu. Oni ja odigrali za Cipa. Ćao, ćao. Četiri gola mi namestili. Ćao. Ubiće me ljudi, alaj. Ne, pa sad to bude kod ovo. Samo ćemo igrati 5 minuta. Aperat je sve. Ovo je možda kao neko. Ste dobio sam do juče. Ja se družim s Andreja, ali ne mojim. Znamo se čovjek. Ovo oni ga. Od, ali gledaj, brate, jedne boli. Ido sam likove, ja bio u hotelu i radim u policije kraja. Ne, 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 Njima ne moraš da sudiš ofsajde. Pusti. Jebo. Davio, ali kao da kad su igrali, kad je bilo dobro. Prvo probleme je 1-0 ili 0-0. Ne, u prvoj ligi smo dali 25 gola. Tamo, da, ali ovde, kad je prvo probleme bilo sad. Posto su... Ovo je što... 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 Samo nisi vidio, samo nisi vidio. Sad ću vam. Sad ću vam. Sad ću vam. Ja, kako su dobili policajca strane tome zagrati? Ne, bre, policajca. Kako su? Ne, ne, baš ne. Baš se nadam da izbaciš ovo. Thank you.
Zeleni, hajde! Hajde, evo ga, hajde! Alo, ne trpa, kalo! Se voli da razbava, moj, kako ga sve ima kopi, evo te. Ali ga, molim te, u kubu, boš čarapa, mučit će se, hajde. A? Nestvarno, brate, gledaj ga, deset. Svaj ga! Bravo! Neće doći, sad igre ovako, dobio. Nije bi ni ja, brate. A koji se neće ne odmah termina da pođu? Nema. Dođi ovde na termin, ljudi, brate, jure, da stigla da pođe posao. Ne, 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 šusti, Mičko! Ne možemo da... Zapet sam... Kada, do ponedelja? Da. Gde igramo? Na Carevoću ponedelju. To je onaj gladijator. Ne bre, ne. A, na Basku, jel, vidi mene. Šta ti je? Šta, ipak igramo tamo? Daj mi. Pazi ovo, Jovane! Aj, Zeko, ušpricaj, Zeko! O, Vukanić! Čekaj, ne puti li ga, kašlja, ne kašlja. Uš, pricaj ono, iz drugog plaka. Ajde, vrate, vreme je već. Pa dolaze u punom sata, ajde, skajmo. Kako neće, kako ne igraće normalno? Ali igra sad. Ne, ovo ne može da igra, ne sustane. Ivo! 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 Ivo
nemoj to po Indije da trčiš, velo, polako. Srećko. 30 svečke za Zanice. Kad je rekao, joj, zaborio sam svečku, ne vezim pali sad. Znaš? Možda igra, ne može sam na 10. Ajmo, Lovro, izmjena, ej. Znači, aj. Evo da forsiraš, alo. Šefe, bez mene, šefe. Inako sam rovis. Znaš. Bravo, majster! Bravo Jovo! Bravo Jovane! Ajde, ajde, daj taj devetka da da go, ajde! Šta je ovo? Igre u lagano, viš neki malo se... Da, da, vidim. Ja sam se tu sa kupom. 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 Ja sam se tu sa kupom.
Ovo je za rezultatom. Bravo! Bravo! Neće, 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 neće. Ajde, kek trik, pa idi, ajde. Aj, igramo, igramo, bre, igramo kako kamer. Ajde. Srđo, Srđo, hoćeš da igraš još? 15. minut. Da. Mene još, da se glava malo zagre. Neće, Ačko. Jaj! Došao da se čovjek pogrosti, a ne da igra. Ha? Iliću, rano. Još 5 minuta, Matijo, dosta. Rano je, bro. Sad si se skinuo, šta odmah, demonstriraš cijelu. Rano je, dobro, dobro, ajde, ajde, ajde. Ajmo, ajmo. Nismo ista generacija, bre. Ilke, pa šta je ovo, zašto vređanje, brat? Ne znam, brat. Ti ledinaš, kad evo je baća, čuti, neće ništa progovoriš. Nisu me nikad probali, zato i vređaju. Možda je tako. A ne, on je rekao, moramo da idemo.
Ajde, Deksa! Deksa! Daj go! Ej! Hoćeš i ti da ideš na fudbal? Odi, Čile. Ne, ako hoćete da idete na taj termin? E pa ajde da tebe da menjam. E ništa, ako ti ne ideš u igraj onda. Ozbiljan je uvek. Bravo, Sale! Koliko je 7-0? To ću ja kasnije. Hoćete mi montažiti? Ini uvataš. Mara da što uradite. Sad igre. Koga? To nije blef neki. Sa Kosovo. Kakav blef? Oni kao Mića, ti izmenjaš i ne nagazim. Pa šta mogu da nas nagazim? I sa sedmim timom će da ih dobiti. Sigurno. Šta nas nagazim? Mislim, je prose godina 54. Moje godine. Pa igra Zeka stari u mene 5 godina. Pa da. Daj, ostaj. Neće mi vidjeti. Od kad stojimo tu nije izvrsto, wow. Kakva kostka. Izmena, sudija! Aj, Boske. Vidite mi kaže da vidim, ne? Ode malo se ističe. Vidi, lijep. Pa ne, ovo mi je ovo šestno, nikom kam na vreme. Ajde. Thank you.
sad do kraja, nemoj sad se igrati. Hajde. Ajmo čike, ajmo čike, ajmo čike, nisi bio ni jednom da se istrčiš malo, ajde, ajde. Izađi, Miki. Miki. Skupi, Boro, malo, skupi tu. Vidi ovamo levo. Tiro. Pazi da ti ne uđi za leđa. Ajde da ga ne primimo, Loki. Ajde da ga ne primimo. Unutra sale, ne tu sale. Sam, brate, malo ovaj... Bravo, Vule!
A u Karaborma šta radi, vidi ovaj duplje kvazne. Ne, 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 da se probijemo i se igramo. Nema ošeda, nema, nema. Ovo je gledan u oči, ovako, ne vidi, znači. Tako što se bio. Ne vidi u trenutku. Tako što bio linija. Mada da je bila prda ulica, bilo bi jebe, ali ti. Onda bi si kleo sve na svetu. Može, odro. Prvo utjeno sam napravio sve sve sve. Ako nas ne bih sviđa, mi ne bih sviđa. Ne, ne, kažem protivničko. Pa zato što su i ja, pa zato što su psovali, zato nemaju igrača. Igramo! Nema, brate, čuva. Mrtno i gore. Dobro je bilo, moj. Može, ajde.
fori, da smo fori. Igramo! Oni misle mogu da dobiju ko što hoće. Ne da, brate, to da mi jebo te. Hajde, možete da postavam istu ko Obrenovac. Hajde, opet ne znamo da bi bilo. Ja mogu. Ajde ili igre, nešto ili se vrati nazad. Znači, ozbiljno ti kažem, brate, tri lopte si primio, tri si njima dao, jebote. Jednu. Dobro, jednu. Miki, ajde po burek i ne jedi gol. Miki. Miki, Slovenico, brate. Tu jebem ti kurva. Vidim ja.
Alo, ja pored tebe, nema potrebe da iznosim, vrati se. Nemoj ti da ispadneš tu napred, Vule. Dođi ovde, igraj od pozadi, igraj napred. Nemoj da ispadneš tamo u prvoj liniji. Ajmo Boka, ajmo Boka, ajmo Boka. Jebi ga, Vuku me napred. Ne, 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 nije problem da odeš napred, nego kad se postavljaš odrano, stani ispred ove četvorice. Znaš, da, jer ti jedini tu možda stigneš. Da nam ne daju baš toliko golova manje. Bravo, Vučino! Imamo i drugu! Dublje stani, Čino, dublje stani! Veđa!
Daj lako. Evo lovra, evo lovra. Leđa! Gure, gure, gure! Ajmo Boka, ajmo Boka! Eto laze, eto laze! Ajmo, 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 ajmo! Ajmo! Igramo! Bravo! Ajde šutnemo jednu u gol, a ti? Ajde šutnemo u gol, bajku mu jebe. Posle ovi mora trče nazad da spašavaju. Tako bre, laki bre, tako. Dobro, ništa, brate, ne vidimo tu. Može.
Ajde, vado.
Ovo je prvi slučaj 2 na 1, jebote. Ne, zajebamo se. Hajde, zele, hajde ovo tvoje. Hajde, Laki! Bravo! Hajde, nek se reče! Hajde, ima, molite, nek se da da gol! Ivane! Bravo, Zeko! Ej, Otišao na Milke, Miki. Naruči klop, pa oprostio se. Nije, pa je i trčiš na zemlju. Pa Nema ništa, da ti ne pete.
kontra Jovo. Thank you.